ne. Pa ne, oni su kao reče, priča čovjek, čovjek lepo i sve ispriča kako treba. Jesi, mala, jesi. Da čujemo Olgu. Olga, dobroveče, izvadi se ovo mikrofon. Tu je, tu je. Pa što se tiče Sandre, Sandra je jedna divna pitoma devojka. Dobro. Da, pitoma je. Nije divljakuša, Dino, kao ti, na primjer. Sandra je stvarno divna jedna devojka. Ja sam bila prisutna na njihovim početcima tog zaljubljivanja. Oboje su de facto zaljubljeni, neverovatno. Što se tiče Filipa, on je malo nestabilan. U kom smislu nestabilan? Pa nestabilan jer ne zna šta će. Da li će jedno, da li će drugo. Ali prevagnuće na Sandru koliko vidim. Tiše, ljudi, pa šta je ovo? Nemam ništa loše da kažem ni za jednog ni za drugog, zaista. Tako da šaljem Filipa, nek Sandra bude... Nisi imala sukob ni sa, ni sa Filipom, ni sa njim? Ne. Pa dobro, onda super što si među prijima ti pa, spavam pored Filipa, a Sandra mi je sa leve strane. Tako da, komšije su mi, tako da. I šalješ koga? Šaljem Filipa. Naravno, Filipa. Rekla sam još jedan glas za Filipa, hvala Olga. Sad ćemo čuti... Okej. Sad ćemo čuti Vanju. Vanja, dobroveče. Moša. Kako si? Dobro. Evo ovako, ja preko da nisam reality club pratila, niti ovdje znam. Dobro, ali si bila učesnik reality. Da, ali ne. Danas sam baš se bavio s tobom. Tako da sam isto ovo dvoje... Tako da sam isto ovo dvoje ovdje upoznala i Sandra mi mnogo pozitivna, draga devojka. Filip isto. Tako, ovo dvoje su mi baš dragi i... Eto, ako mora neku izolaciju, mislim da i njemu bi možda prijalo malo da razmisli o tim njegovim ljubavnim jadima da se nađe i naravno ona malo da se odmori za vreme, što isto nije dobro ovako fizički, tako da bi ostavila Sandru i njega poslala. Hvala ti puno. Vanja je poslala Filipa također, Stefan Karić. Stefane, dobroveče. Da čujemo i tebe. Dobroveče, Milane, tebi, svim gledalcima, moje porodici, moje oni i naravno njenoj porodici. Pa ovako, ja ne znam po koji put Filipa komentarišem i koji si put Ćofi nominal, ja ne dobro, znam. Dobro, to je preko da se zvoni. Pa dobro, da. Mislim, nama se nastavilo ovo, kao da nismo ni izlazili odavde. Produžeci. Produžeci, bukvalno o njegovim vrlinama i manama, pa nešto neću mnogo pričati. Svi znaju da imam lepo mišljenje o njemu. Prokomentarisat ću sad ovu situaciju. Mislim da se malo pogubio, mislim da jednostavno nisam očekivao. Nekako mi je bio na početku onako stabilan i bio onako, da kažem, mislio sam da će ispasti karakter i da će uspjeti da drži taj dogovor što ima s Majom i da neće ulaziti ni u kakve odnose ovdje, ali jednostavno, eto, svidjela mu se Sandra na neki njegov vjerojatno način. Očigledno da mu se nije 100% svidjela, to je neko moje mišljenje, čim je tako, da kažem, vaga između nje i Maje. I još uvijek je naravno i upoznaje, ali opet mislim da će na kraju njih dvoje... završiti zajedno i da će Sandra to sve biti. Da, jednostavno on zna da je Sandra jaka devojka i da onako je i stabilna i ima svoj stav. Naravno, ne kad su emocije u pitanju, tu je pokazalo da nema stava, ali naravno to je i opravdano što se tiče toga. Inače, za ove ostale stvari, stvarno imam lepo mišljenje o njoj, lepo peva. Samo mi se nije svidjelo to što je non stop, ona pokušava Maju da spusti za neke stvari, da pokazuje kako Maja lupam se bije, svađa, čupa, grebe, ne znam nija šta, da ona to ne radi. Rekao si da ona sebe uzdiže i poredi sa njom. Pa da, mislim da ne treba ona to sama da radi, mislim da to Filip i vidi i sam, da ona to treba na neki drugi način da pokaže i da uopće ne treba da to napominje, niti da mu peva ko je... Unikat, kopac si pitao. Bravo. Tako da, dobro, zezali ste, ali svake šale ima malo i istine, tako da svakako ću ostaviti tebe, Sandra, poslat ću Filipa malo to da razmisli o svemu, ali mislim da ćeš ti biti njegov izbor. Eto, toliko. A reci mi, Stefane, si ti poznavao Sandu pre ulaska u reality? Pa upoznali smo se ovdje, Milan, prošle godine. Nikad, kad je pevala? Kad je pevala, pa da. Dobro. Nikad. Hvala. Nismo se dopisivali, nismo, mislim, imali... Dobro, to znamo. Ove moje vlažne maramice koje budu ulazile ovdje, sve će biti okej. Hvala. Hajde, čujemo Frana. Fran, dobroveče. Dobroveče. Ovako, ja ću Filipa krenuti, zato što njega duže znam. Družili smo se ovdje, eto i prošle sezone.
Pa Filip je neko s kim sam bio i u korektnom odnosu, pa smo se svađali. Pa Boga mi zbog Paule ste se svađali opasno. Svi pomalo, tako. Pa i onda smo se opet svađali, pa smo opet bili dobri, ali eto, ostali smo na kraju, po izlasku smo ostali u nekim okej, okay, stvarno, odnosima. Da, i sad smo ovoga okej. Okay. Za Filipa što mogu reći, pa eto, stvarno, eto, ima te razlike što je Mićo rekao, negdje već debelo u ovo vrijeme, prošle godine, bilo kamenovanje njegovih zubiju, kamenovanje diskoteke. Samo da znate da vas dvoje možete u svakom momentu odgovoriti svima. Ako pa ono bilo je zabavno, ne mogu reći, mislim, zabavno, nije po njega bilo dobro svakako. Mislim, draži mi ga vidjeti u ovom izdanju, pa i zato mislim da si ne trebaš baš dopustiti, recimo, sukobe onakve ko s Mensurom, isto ko ni on. Mislim da nema smisla, da stvarno je, ajmo reći, u neki način se opametio. On je neko koji je jako temperamentan, ali eto, šta je da je, on je stvarno dečko koji će s nekim s kim je u najvećoj svađi ovdje, ako treba pomoć ili nešto i pomoći, da će zajesti, nije škrt. I to sve, i pa eto, a sa Sandrom ovoga nisam nešto previše se družio i komunicirao ovdje, ali stvarno se činio ok, djevojka. Mislio sam da je onako mirnija je puno nego što sam mislio i sve. Pa i ne znam šta bi više rekao, eto, pošto, eto, Filip hoće malo ići odmoriti, eto, ja ću njemu dati glas da ode u izolaciju, da ode malo odmoriti. I mislim da je pametnije za njega da onako stvarno nađe, ajmo reći, neko, mislim, neću sad reći isto da nisu normalne ove djevojke koje je našao, ali ovo bi stvarno u svim njegovim izborima što smo vidjeli i njegovim vezama bila, ajmo reći, prvi put neka normalna priča ako bi on dao sebi da bude normalan i to je to, eto. Kako ti izgleda Sandra? Pa lijepo je, lijepo je. Hvala ti. Znači, šalješ Filipa. Evo, mene sad iznenadio, ali okej. Aleksandra.